Članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević izjavila je da će najmlađi đaci pohađati nastavu u školi, dok će stariji razredi nastavu pohađati u kombinaciji nastave u školi i online nastave. Učenici mlađih razreda polaze u školu 1. septembra uz sve principe zaštite. Moraće da se obezbedi da između dece bude razmak od 1,5 metar i učionice će moći da bude maksimalno 15 učenika. Maske će nositi sve vreme osim kada slušaju nastavu i sede u klupi. Tada mogu da je kratko skinu. Nastavnici i profesori moraće sve vreme da nose maske. Učenici će sve vreme sedeti na jednom mestu, neće menjati učionice, smenjuju se nastavnici. Sve isto važi za starije razrede kako bi dezinfekcija bila što bolja.